povodom 10 godina rada vaše kuće, čestitam vama i gledalcima i slušalcima. Saradnja sa Slobodnom zonom je bila jako dobra, mi smo zadovoljni, u svakom slučaju prenosilo se ono što je najvažnije, da ljudi budu informisani o tome šta radimo, šta mislimo, kakvi su nam planovi, a u krajnjoj liniji i naši budući korisnici da vide šta mogu da očekuju granicama zone. Tako da mislim da je tu ispunjena misija koju vi imate i na to vam čestitam.